Hoćemo da napravimo visoko intenzivni aerobni trening, maltene da se igramo sa granicom drugog praga i anaerobije, jer će to brže da nam digne VO2 max nego da smo brže na bliže ovom prvom pragu. Je li to u redu? Tako da je i tih 6 minuta, da kažemo, prilično kidanje. 4 puta po 6 minuta jeste aerobija. Ali evo, intenzitet između 140 i 150, ako smo tako hipotetički odredili pragove, šta razvijamo? Razvijamo oksidativni energetski sistem, ali rekli smo postoje dve vrste oksidativnog sistema. Postoji lipolitički, znači i postoji ovaj glikolitički. Ovde, znači gde više ćemo da stimulišemo masti, da nam one daju, razgradnju masti, da nam one daju energiju i gde ćemo više da stimulišemo glikogen i glukozu, da nam to daje energiju. Ovo 4 puta po 6 minuta je oksidativni glikolitički. To je ono što je teže, što je brže, intenzivnije i što opet malo čačkamo taj glikogen i učimo organizam da kad on iscuri, da ipak mi opstanemo i dalje, da tu kiseonika i dalje bude i tako dalje.